Ukoliko sledeće nedelje ne ponesemo ceger, kesu ili pak torbu sa nama u nabavku, očekuje nas naplata kesa u određenim marketima. Šta potrošači misle o tome, da li podržavaju ovakvu aktivnost i da li već praktikuju da opremljeni krenu u trgovinu? Ne znam što bi se naplatio, sve platiš račun i još moraš kesu, no, bez veze. Odeš u radnju, kupiš i nisi poneo kesu svoju, pa moraš da uzmeš odande teo, ne teo. Treba da se ukinu plastične kese, ali treba papirna tu da mi da, treba da mi da cegerče neko ili da ja kupim to cegerče koje nema, ne mogu da okačim, koje ne može da primi toliko, ja moram džak da nosim sa mnom. Nosim svoj ceger, da. Kese ne bacam i znam da su kese štetne i da ih ne možeš očistiti za 20 godina. Mi treba, ako treba u svim drugim zemljama, ako to uvode, treba i kod nas što da ne. Plastične kese predstavljaju deo modernog otpada koji zagađuje planetu, a štete su po procenama stručnjaka nesagledive. Kao najefikasniji način da se postigne smanjenje upotrebe plastičnih kese jeste upravo naplaćivanje, tako da će cena jedne kese iznositi 2 dinara. Ovo je jako važno, ali znate šta sam ja pesimista? Sve što pokuša se na potrošače prebaciti, teško će ići. Nisu spremni potrošači da plaćaju kese koje će biti biorazgradive. Podaci govore da se godišnje u našoj zemlji potroše 2 milijarde kesa, odnosno 300 po stanovniku. Plan je da Srbija smanji upotrebu plastičnih kesa na 90% do kraja 2019. godine.